malim državama poput Srbije, ma kako njihove ekonomije bile pozicionirane, četvrta industrijska revolucija otvorila ogromne mogućnosti. Rast izvoza IT sektora usluga u Srbiji raste po stopi od čak 30%. Izvoz IT industrije 2012. godine iznosio 150 miliona evra, a 2018. godine izvoz IT usluga, servisa i proizvoda dostigao je čak 1,15 milijardi evra. Tokom 2019. godine u odnosu na prethodnu godinu ovaj segment beleži rast od 40%. Nivo izvoza IT usluga u prvih šest meseci ove godine iznosio je 700 miliona evra. Da krenemo malo iz treće tehnološke revolucije koja je uvela automatizaciju, digitalizaciju, robotizaciju, ali sve je to živelo neki svoj život, zasebno. Četvrta tehnološka revolucija je praktično dala jednu mogućnost da se svi ovi procesi, svi ovi uređaji koji smo već imali u mreže, odnosno da mogu dati jednu mogućnost da ovi uređaji mogu jedno sa drugim da komuniciraju. Znači da razmenjuju informacije, da obrađuju te razmenjene informacije i na osnovu toga da deluju. Znači to bi bilo u suštini četvrta tehnološka revolucija. Što se tiče naše ustanove, mi obrazujemo tehničke profile, i to profile mašinstva, elektrotehnike, informatike, jedan profil koji objedinjuje na neki način ova tri osnovna profila, to je mehatronika, odnosno obrazujemo i inženjerski menadžment koji opet ima neke organizacione aspekte vezane opet za tehničku struku. I sad ako pogledamo naš profil i pogledamo šta je to četvrta tehnološka revolucija donela, odnosno šta donosi, jer ona je u principu u toku, onda možemo reći da je to s jedne strane velika šansa za nas kao ustanovu, naravno i za našu državu, jedna šansa, ali pošto ta šansa postoji i u svim drugim državama, jer četvrta revolucija tehnološka se dogodila svugde, onda mi to moramo iskoristiti što pre, jer ako ne budemo koristili, iskoristit će neko drugi. E sad, o čemu se radi? Radi se o tome da mi, s jedne strane kao država, jesmo jedna srednje razvijena država. Znači, imamo određeni broj uređaja koji bi mogli biti upotrebljeni na ovaj način. S druge strane, imamo određenu informacionu infrastrukturu koja bi mogla da se iskoristi, a vezano za ovu oblast. E sad, jedino je na nama da to na neki način povežemo. Problem koji ovde može da se javi jeste nedostatak kadra koji može da radi i zna da radi sa ovakvim tehnologijama, i tu smo mi kao obrazovna institucija da pokušamo da taj nedostatak nekako otklonimo. Mi smo kao institucija na ovu temu učinili nekoliko veoma važnih koraka. S jedne strane, svoj neki srednjoročni razvoj smo usmerili baš ka tome, ka toj integraciji informacijalnih tehnologija i klasičnih proizvodnih tehnologija i procesa. I određene međunarodne projekte smo birali tako da učešće u njima, s jedne strane, omogućimo obuku našeg kadra koji bi kasnije mogao da obrazuje studente, odnosno da određene resurse iskoristimo za to da opremu u našoj ustanovi podignemo na jedan nivo koji bi mogao da bude upotrebljen u ove svrhe. Tako da, trenutno mi imamo laboratorije koje imaju mogućnost da praktično simuliraju ne samo na računaru, nego i u stvarnosti sve ono što potpada pod ovu četvrtu industrijsku revoluciju. Znači, imamo uređaje i imamo elemente komunikacione koje ove uređaje mogu da povežu. To bi bilo ovako vrlo kratko što se tiče pitanje koje ste postavili. Koji su to baš najatraktivniji, tako da kažem, profili? Trenutno, znači, najatraktivniji profil poslednjih godina je profil informatike. To je, ima razloga zbog čega je to tako. S jedne strane, veoma su veliki zahtevi tržišta rada za ovaj profil. S druge strane, stav ili strategija naše države jeste da se razvija u okviru ove grane.
Mada moram reći da imamo interesovanje kod drugih profila. Tu interesovanje nije toliko koliki su zahtevi privrede. Znači, trenutno smo mi u situaciji da otprilike pola naših studenta koji se upisuje bira informatiku, odnosno to im je prva želja. A ostalih pola studenta se raspoređuju na četiri druga studijska programa, ali ako bi pitali poslodavce, onda bi oni rekli da im trebaju svi profili. Znači, mi smo trenutno u jednoj situaciji koja je, kako kažem, s jedne strane smo i radosni, s druge strane smo i tužni. Da imamo dvostruko više studenta koji završavaju neki od ovih profila, oni bi mogli da se zaposle, ali jednostavno ih nema zbog toga što jednostavno nema dece. Znači, nismo mi problem kao institucija da nismo privlačni za srednjoškolce, nego jednostavno nema dovoljno onih učenika koji završavaju srednju školu uopšte, a da bi neki od njih naravno želeli da nastave školovanje i da studiraju, neki naravno se zaposle, ali sam njihov broj je veoma mali. Kada pogledamo procentualno koliki broj učenika koji završavaju srednju školu ovde u ovoj regiji i želi da nastavi studije, dolazi recimo kod nas, ti procenti su vrlo visoki, naravno u onim oblastima koje su za nas interesantne. Ali kad pogledamo apsolutne brojeve, tu je situacija veoma, veoma nepovoljna. Tako da, trenutno informatika, ali i ostali studijski programi su atraktivni. Kada je reč o stipendiranju, obzirom da pretpostavljam da je i taj finansijski moment značajan kod izbora životne profesije, koliko država tu podstiče obrazovanje tih deficitarnih, da kažemo, kadrova na tržištu rada, obzirom da ste i rekli da su svi obrazovni profili, da su konkurentni na tržištu rada. Kakva je situacija sa stipendijama i koliko država poklanja pažnje ovom sektoru? Što se tiče stipendija, to je situacija vrlo kompleksna, ali samo jednu malu, možda dve rečenice pre stipendija. Ono što bih hteo da napomenem jeste da nekih 80% onih mesta koje mi imamo na raspolaganju od strane države za koje imamo dozvolu, jeste finansirano iz budžeta Republike Srbije. Ostatak je takozvani samofinansirajući deo. Tu država ne pravi neku razliku nego to mi određujemo koliko ćemo od tih mesta na koji studijski program da raspodelimo. Pošto mi imamo osnovne studije trenutno samo, onda one su praktično, kažemo, 80% na budžetu. I student koji se upiše na budžet, odnosno koji redovno studira, može da studira o trošku države, da tako kažem, i to je jedna stvar. Stipendije, to je nešto drugo. Mi u suštini imamo trenutno tri vrste stipendija koje ne nudimo direktno mi kao škola. Znači, mi kao škola ne nudimo stipendije, ali studenti imaju tri mogućnosti, odnosno dve, sve zavisi. Ako studiraju na srpskom jeziku, onda u suštini imaju dve mogućnosti, ako studiraju na mađarskom jeziku, Mađarski nacionalni savet praktično daje podršku finansijsku studentima koji studiraju na mađarskom jeziku, to je jedna stvar. Država, znači Republika Srbija, daje državne stipendije. Tu su kriterijumi relativno visoki, teški. Potrebno je naravno da student redovno studira, da ispunjava sve svoje obaveze i potrebno je da ima određeni relativno visok prosek. Nažalost, trenutno je prosek za sve visokoškolske ustanove isti, koliko ja znam, a opšte poznato je da na tehničkim fakultetima i visokim školama su proseci malo niži nego na nekim drugim, tako da relativno manji broj studenta sa naše ustanove dobije državnu stipendiju. Međutim, znači, to su stipendije koje su ovako, kažem, uobičajene. Međutim, ono što se pojavilo poslednjih 2-3 godine, što smo mi obručno prihvatili, to je stipendiranje od strane kompanija. To je bilo nekada, u 70. godinama prošlog veka, i veliki broj tadašnjih studenta se praktično tako finansirao i nakon toga su oni, ako su bili dobri, odmah našli zaposlenje. Tada
je to bilo tako, onda je bio jedan prelazni period u tokom 90-ih i početkom 2000-ih godina kada je praktično cela država menjala svoj način funkcionisanja i privreda se menjala, došlo je do velikog restrukturiranja, neke firme su nestale, neke nove su došle. I sada smo došli u situaciju da kompanije dolaze kod nas u ustanovu i pokušavaju, da tako kažem, da vrbuju studente, davajući im stipendije, da dođu kod njih na praksu i nakon toga ako se pokažu da ih odmah zaposle. I to je nešto što je sada postalo trend i mi se tome veoma radujemo zbog toga što na taj način studenti vide da ima smisla studirati, kompanije su tu, one prilike vide kakve mi studente imamo i na kraju krajeva je jedna situacija gde ove strane, odnosno sve tri strane pobeđuju. To je nešto novo, vratilo se ono što je bilo inače i normalno. Tako da, kažem, ima više mogućnosti za stipendiranje, neki studenti to koriste, neki studenti naravno ne koriste. Koje su još mogućnosti da mladi ljudi, diplomci ove obrazovne institucije, da ostanu u svom gradu, u svojoj zemlji, a da rade recimo za renomirane svetske kompanije, kompanije u inostranstvu? Što se tiče zaposlenja ovde u gradu i u regiji, situacija je i dobra i loša. S jedne strane ima dosta kompanija, ne samo onih velikih za koje smo sve čuli, nego i malih i srednjih preduzeća koje posluju ovde u ovoj regiji i koje nude zaposlenje i to po, da tako kažem, i ne tako lošim uslovima. Znači, primanja nisu toliko niska kao što se nekada priča na televiziji, naravno, ne mogu biti tolika primanja kao u zapadnoj Evropi, ali ima mogućnosti za zaposlenje. Mnoge od ovih tih kompanija rade praktično ili 100% ili skoro 100% za izvoz ili za klijente u inostranstvu. Tako da ima mogućnosti da se ovde živi i radi. Naravno, s druge strane, situacija je i ne toliko dobra zbog toga što je ovi profili su jako trenutno traženi i traženi su i u inostranstvu. I u inostranstvu često puta mogu da se ponude bolji uslovi, pogotovo finansijski uslovi. Nisam siguran da su tu uvek bolji životni uslovi, ali bolji finansijski uslovi i zato veliki broj svršenih studenta odlaze odavde da radi u inostranstvu. Mnogi njih prelaze preko u susedne države gde su plate malo više i rade tamo, pogotovo zbog toga što za mnogi studente nema jezičke barijere, a neki odlaze u inostranstvo. Međutim, vidimo da mnogi profili, pogotovo profili koji nisu strogo vezani za mesto rada, a to su pogotovo profili, programerski profili, da imaju određeni povratak ljudi ovde, zato što ako uspeju da nađu odgovarajući posao, poslodavca, onda im je nekada mnogo praktičnije da tu žive i rade, a da praktično zarađuju tamošnju platu. U ovoj akademskoj godini koliko je na kojim smerovima upisano iz budžeta i samofinansirajućih studenata? Znači, mi smo kao ustanova akreditovani na 220 studenta po godini, za toliko i broj studenta imamo dozvolu za rad. Od tih 220 studenta, 160 studenta finansira Republika Srbija, to je malo manje od onih 80% što sam rekao, međutim, naš ukupan upis je nešto preko 200 studenta, znači ne imamo 220 upisanih, nego imamo 205 ili 206 trenutno upisanih na prvu godinu. To je relativno dobar rezultat. U poslednjih nekoliko godina nismo imali ovoliki broj upisanih, tako da smo, što se toga tiče, zadovoljni. Kakvi su životni planovi? Životni planovi su da se zaposlim u struci i da radim u zemlji koje sam se rodio, to je Srbija, po mogućnosti u Subotici. Zašto ste se opredelili za baš taj smer? Zato što me interesuju tehničke nauke i konkretno termotehnika se bavi
termodinamikom i mehanikom fluida, to su oblasti koje mene lično interesuju. Da li već postoje neke mogućnosti, da li ste se raspitali, gde biste mogli raditi konkretno koje poslove? Projektovanje termotehničkih instalacija, proizvodnje mašinskih elemenata i tako dalje. Mislim da za to je veoma deficitarno i da ne bojim se da ću ostati bez posla kada završim strukovne studije. Da li će stepen životnog standarda biti zadovoljavajući? Nadam se da da, ali najbitnije da radimo ono što me interesuje. Nebitno baš, nije toliko bitna cena koliko mi je bitno da se bavim sa svojom strukom. Nacionalna služba za zapošljavanje je unazad nekoliko godina sprovela anketiranja poslodavaca na osnovu kog je procenila da će u perspektivi, pored poslova iz oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija, biti traženi i stručnjaci za industrijsku tehniku i robotiku, stručnjaci u oblasti biotehnologija, obrazovanja na daljinu, arhitekte, urbanisti, dizajneri, projektanti, mikrotehničari, operateri na CNC mašinama, zavarivači, mehatroničari, elektrotehničari, tehničari za kompjuterske upravljanje, tesari, zidari, armirači i mesari. Grad Subotica je od školske 2016. i 2017. godine sredstvima gradskog budžeta započeo stipendiranje učenika trogodišnjih deficitarnih zanatskih zanimanja tehničke struke. 2016. 2017. i 2019. stipendirano je po 30 učenika, 2018. 31 učenik, a ove 2020. godine 40 učenika. I pored stipendije izuzetno velike potražnje i sigurnog zaposlenja, mesarski zanat upisuje sve manje učenika. A primjer uspešnog poslovanja u ovoj oblasti je porodična firma, samostalna zanatska i trgovinska radnja Mesar Margetić. Thank you.
kasnije 1991. godine započeo privatan posao i ja sam u to vreme bio neki osnovac pred srednju školu otprilike i to je jednostavno sam srastao sa tim i tako sam se i odlučio. Sve to došlo spontano u stvari. Da li ste tad na početku tog svog zaposlenja ili pretpostavljam pomaganja ocu, da li ste uvideli neke momente da je to težak zanat, da nije baš lako? Pa da, naravno, to je ovaj, sam posao je težak, sam po sebi posao ovaj, kojim se mi bavimo je težak i to je, ali nisam nikad gledao kroz to da li je posao težak ili ne. Jednostavno sam radio i to je to. Da li ste nekad razmišljali o odlasku u inostranstvo? Ne, nikad nisam razmišljao o odlasku u inostranstvo, čak što više, ne mogu da kažem da ne podržavam, ali ne zagovaram odlazak u inostranstvo, jer ipak mislim da postoji prostora dovoljno ovdje da bi se moglo dobro raditi i fino živjeti. Zašto se mladi ljudi jako u malom broju odlučuju za mesarski zanat? Pa, mesarski zanat je zanat koji je na izumiranju. Otprilike može se tako reći. Verovatno nemaju dovoljno prostora da se pokažu. Ne postoji firma više jedna koja bi mogla da ih usmeri na tu stranu i mislim da je to generalni problem. A kad kažete da je u izumiranju, šta tome doprinosi veliki supermarketi ili... Veliki supermarketi se samo bave trgovinom. To je moje mišljenje i ja mislim da oni ne mogu na pravi način da nauče mlade ljude od početka do kraja. Dakle, oni dobiju robu koja je već praktično upakovana, njihovo je samo da prodaju. I to uopšte nema nikakve veze sa zanatom. Šta bi trebala država da uradi na poboljšanju privrednog ambijenta, ne samo kad je vaš zanat u pitanju, nego uopšte da bi se mladi ljudi opredelili za preduzetništvo? Ja mislim da bi država trebala pre svega da postavi dobre temelje. To je ono što je osnovno, da bi se mladi odlučili i da bi pokušali u svakom slučaju. Ne moraju svi da uspeju, ali pokušaj je jako važan i to mislim da bi država trebala da stane iza toga u tom nekom pravom smislu. Možda oni to i pokušavaju i sada, ali ne dođe to do svakoga. Šta bi mogao da bude recept za uspeh? Vidimo da je vaša samostalna zanatska radnja, jeli, da je, možemo reći, uspešna, da lepo poslujete, koliko je truda trebalo za to da se to uspostavi i šta bi bio taj neki recept? Pa recept za uspeh je vrlo jednostavan, ako bi se to mogao nazvati recept. To su dve osnovne stvari ili dva sastojka, što bi rekli ako trebalo za recept. To je upornost, pre svega, upornost bez daljeg i odlučnost. To je ono što je potrebno za uspjeh, kao i u svemu drugome, kao i u bilo kom drugom poslu, kao i u sportu i tako dalje. Najvažnije je biti uporan i imati dobru volju. Koliko puta ste se posvetili kad ste učili ovaj zanat? Jako puno, jako puno. To je, na rukama imam ožiljaka, to se ne može izbrojati. Jednostavno, to je ono što prati naš posao. Šta biste poručili mladim ljudima koji se opredele za ovaj zanat? Za ovaj zanat, pa jednostavno trebali bi da probaju, da pokušaju da rade, da budu uporni, ono što sam rekao, istrajni i treba voleti. Ko će vas naslediti posle? Pa eto, ja imam dva sina, da li će neko hteti da nastavi moj posao ili ne, to se još uvek ne zna, oni su vrlo mali. Ja njih neću terati da se bave svojim poslom, mislim poslom koji ja radim, a ako budu želeli, imaće punu podršku od mene. Thank you.
Kao što je Sin rekao, mi smo otvorili prodavnicu 1991. godine i ja sam radio do 2009. Otišao sam u penziju. Dotle smo prodavali najviše sveže meso samo. A nakon toga Sin se eto odlučio da će i dalje raditi kao mesar i dobili smo dozvolu za preradu, s tim da smo proširili asortiman, imamo naše proizvode, baš dosta, kako polutrajni, tako i trajni proizvoda. Pa imamo negde oko 30 proizvoda polutrajni i nešto trajni proizvoda. Proizvodni i prodajni deo, znači ima ekipa za nazad koji su iza i ima u prodavnici isto ekipa, tako da radi svako svoj posao, svako ima svoje zaduženje, ali uglavnom kada je gužva, uglavnom vikendima, onda se izmešamo i bude radi ko šta stigne. Ekipa je u redu, svi smo onako, znamo se, svi smo jedni uz druge, pomažemo se, lepo je raditi s ljudima, lepo se razumemo se, sve na lep način se objašnjava i tako da lepo je raditi to. Imamo 11. Od zaposlenih, najstariji radnik koji je trenutno u radnom odnosu, kod nas je 8 godina.